Knjiga čarolija. Wow, to je bolje od magije. Neverovatno. Vidi, Suzy, baš je super, zar ne? Pa da, dobro, hajde da proverimo. Hvala. Sipat ću kolu ovdje. Nadam se da će uspjeti. I ja se nadam. Baš volim sve neobično. Wow, kako je to moguće? Bravo, Suzy, uspjeli smo. Jao, vreme kod lekara ide neverovatno dugo. Dobro je što mogu barem gledati YouTube. Odlično, znam šta da radim sa vama. Jao, gde ste? Suzy, vidi šta sam našao. Nećeš mi verovati. Pa šta je opet? Deluje sumnjivo, ali želim da proverim to. Ne brini, imam sve što nam treba. Odlično. Stani, to je za eksperiment. Treba je sipati u čašu. I dodati aktivni ugalj. Gde je? Je li to on? Da, bravo. Kako cool. Ajoj, ti si kao dete. Daj to meni. Pa dobro. Odlično, ali prvo treba izmrviti ugalj. Tako je zabavno. Ajoj, nema od toga ništa. Daj meni da završim. Kola mora postati providna. Ja sam rekla da ne radi. Ne tako brzo. Naviću alarm u 4 popodne. A u međuvremenu možemo raditi šta god hoćemo. Što? Da li je zaista uspelo? Wow, priznajem, to radi. Super. Ali to je moje. Hvala. Što? Ne mogu da verujem. O, to je veoma slatko. To će nam trebati. Gledaj ovo. Ako sipati vodu u otvorenu flašu i okrenuti je, voda se neće prosuti. Čak i ako ubaciš čačkalicu. Pa, deluje mi sumnjivo. Okej, hajde da proverimo da li je istina. Odakle početi? Naravno od kole. Sad ću je probati. Baš je ukusna. Da li stvarno možeš popiti svu flašu? Lako. Ojoj, sad će nešto biti. O ne! Fuj! Odvratno! Ups, izvinjavam se. Dobro, prvo ću pokriti flašu ovim. I staviti gumicu. Gotovo. Sad se može sipati voda. To je tako uzbudljivo. Hej, jesi gladna? Hoćeš ovo? O, super! To je prelepo. A evo čačkalice. Voda se ne prosipa, uspelo je. Cool, svaka nam čast. Baci kocku. Wow, to nisam očekivao. Neverovatno. Samo nemoj da padneš, molim te. Suzy. Samo ne to, moja kula. Joj, izvini, nisam hteo. Ovaj life hack će ti se sigurno svidjeti. Novčići se vrte kao da su magični, gledaj. Šta? Ne verujem u to, ali ima magnet. Vidi. Super, hajde onda da proverimo. Za ovaj life hack će nam trebati 5 limenki kole. Da, i moja čokolada. Nemoj da žuriš. A šta je sa novčićima? Tačno, gde su?
Ups, imam samo ovo. Pa baš ti hvala. U redu. Hajde da probamo. Wow, novčić stoji. I drugi. Jao. Samo ne diši. Joj. Možda lepak? O ne. Izgleda da ovaj lifehack ne radi. Šteta. A da li ste znali da ako pomešate kolu sa izbelivačem, ona svetli u mraku? Oho! Joj! Ali lifehack je baš dobar. Moram ga proveriti. La la la. Hvatam, jesi li dobro? Vidi šta sam našao. Da vidim. Izgleda nerealno. Bolje provjeriti to. A gdje je kola? Aha, obožavam je. Stani, treba će nam. Dakle, prvo treba potresti ovo. Cool. Daj mi to. Nadam se da ću uspjeti. Sad ćemo saznati. Bravo. A sada svetlo. Wow, kako si to uradio? Gledaj, zaista svetli. Neverovatno. Da biste napravili ligavca od kole, dodajte natrijum alginat u kolu, umutite to i stavite ga u hladnu vodu. To je to. Hej, hoćeš li ligavca od kole? Šta? Opet neka glupost? Ma ne, to je nemoguće. Sad ću ti dokazati. Evo alginata. Za malo da zaboravimo. Imamo specijalnu opremu. Sad izgledamo sjajno. Da, odlična ideja. Coca-Cola je tu. Natrijum alginat je tu. Suzy, hajde. Jao, tačno. Joj. Odlično, kolega. Ostalo je sipati alginat. Jedva čekam da vidim šta će se dogoditi. I ja isto, to je baš cool. Wow, kakva lepota. To je neko čudo. Napravili smo obris. Još je i jestivi. Ekstra, a ti nisi verovala. Jao, zaboravili smo na ligavca. Dobro je što postoji kašika. Ona će nam pomoći u našem eksperimentu. Bio si u pravu, uspelo je. Wow, kako je cool. I baš je ukusan, divno. Šta da radimo sa tim? O, ideja. Flaše ne trebaju, Pa, dobro. ali trebaju nam poklopci. Aha, shvatila sam šta hoćeš. Ne, prestani. Smislio sam nešto bolje. Stavit ću poklopce na papir za pečenje i uzeti peglu. Aha, dobro. Sad ću je izvaditi. A baka taman pegla nešto sad. Nadam se da joj neće smetati ako pozajmim njenu peglu. Joj, vruće. Super. Ja ovo kao da je ogledalo. Baš sam lepa. Hej, jesi zaboravila možda nešto? Jao, da izvoli. Hvala. Sad će se ovi poklopci pretvoriti u nešto cool. Odlično. Izvoli, poklanjam ti. Super, hvala Justine. Jel vam... Joj, ovdje je tako mračno.
Čudovišta! Šta? Buba švabe? Marš odavde! Prebila bih ih sve. Pojeli su svu moju picu. To nije fair. Voće. Odlično, sad ću napraviti picu od njih. Ninja maska je tu. Mačevi su tu. Mogu da krenem? Kija! Sad ću ispeći ovu lubenicu. Odlično, osnova za picu je spremna. Sad ću ispeći punjenje. Idemo. 1, 2 i to je to. Ovako prave pice ninja. Super! Sad mogu poslužiti Justina. Justin, vidiš šta sam spremila? Oho, sad ću probati. Jao, to je nerealno ukusno. Probaj sama. Britney, to je stvarno ekstra. Dajem ti 5 zvezdica. Jao, kakav zanimljiv film. Ojuj, ostala su sama zrna. Imam ideju. Sad ću sipati sva zrna u tiganj. A sad mi treba presa za lubenicu. Evo je. Stavit ću tiganj ispod nje i scedit ću sok. Tako je. Sad to stavljam na šporet i pokrivam poklopcem. Počeli su da pucaju. Moje kokice od lubenice su spremne. Sipat ću ga u kantu, odlično. Sad idem da nahranim Justina. Oho, to je jako ukusno. Daj mi još 5 zvezdica, čestitam. Još jednu kašiku. Šta? Kakva je to buka? Prženi marshmallow, o da, obožavam ga. Treba hitno ugasiti vatru. Šta? Justine, drži se. Spasit ću te od vatre. Šta to radiš, Britney? Sad sam sav u peni. Ups, izvini. Sad ću sve popraviti. Uzet ću foliju i staviti je u kor od lubenice. A sad ću staviti ugalj unutra. Zatim treba ubaciti nekoliko igala za pletenje. To je to. Domaći roštilj je spreman. Napravit ću rupu i zapaliti ugalj brenerom. O, da. Temperatura je savršena. Evo, Justine, ne budi tužan. Donela sam ti bezbednu vatru. Pokušaj da ispržiš marshmallow na njoj. Oho, savršeno. Super. Britney, pa ti si genije. Joj, tako sam žedan. Šta? Prazno? Šta da radim? Britney, jesi li sve popila? Sad ću sve popraviti. Skinut ću kapicu sa lubenice. Tako je. A sad mi treba ovakav blender. Juj, kako je moćan. Sad treba svu pulpu pretvoriti u pire. Tako je. Da, super. A sad su mi potrebne naočare za sunce. Slamčice i odgovarajuće svetlo. O, da. Kao da sam na plaži. Šta se dešava? Pozajmi mi to, molim te. Da, napravit ću rupe. Ovdje mogu staviti još nekoliko slamčica. Oho! Je li to dosta vakole? A mogu li dobiti jednu flašicu? Justine, skloni se odavde. Sipat ću kolu u svoj koktel i staviti poklopac. Sve je spremno. Jel jedva čekaš da probaš? Hajde brže da ga instaliramo. A sad možemo probati. Baš ukusno, zar ne? Super! O, da, obožavam žele bombone. Hoću i ja. Jesu li već sve pojela? Opet. Nije problem, imam ideju. Treba će mi lubenica i novčić. Sad ću iseći lubenicu novčićem. Ovako, polako, a sad moćan udarac, kija. To je to. Sad treba pretvoriti pulpu u sok. Odlično. A sad ću dodati želatin, vodu i promešati to sve. Sad čekat ću da se stvrdne. Super. Zatim ću staviti to na dasku i seći. To je to.
A sad ću to sve lepo servirati na tanjiru. O, kako lepo. Nadam se da će se Justinu svidjeti. Hej, jel me to parodiraš? Bolje probaj ovo. O, pa to liči na oči. Sad ću probati. Iskreno, ukus je čudan. Možeš dobiti najviše 2 zvezdice za ovo. Hej, Justin, na mene je red. Daj mi. Hvala. Konačno mogu da napravim svoju skulpturu. Nekoliko rezova ovde, još par ovde i još ovde. O, da. Odlično mi ide. Pa ja sam majstor. Sad ću napraviti usta sa zubima. Tako je, odlično mi ide. Završavam oči. A sad moram odseći zadnji deo. Ovako. Izvadit ću pulpu. U stvari bolje da je pojedem. Ukusno. Lubenica je baš slatka. A sad ću staviti kapicu. I onda masku. Cool. Hej, ja sam malac. Jesi vidio? Super. Hajde da uzmemo oružje. Idemo. Zdravo, buba švabe. Bolje bežite odavde. Ha, sklanjajte se iz naše kuhinje. Tako je, eto vam. Odličan smo tim. Bicycle Nook ready for launch.